malo pre znam, jer sam... A kako znam? Pa zato što... Pa zato što i to nije jasno kako vi znate ako znam, imam procenu i to je ono što sam rekao da ove sezone želim da radim za razliku od prethodnih, da to svoje mišljenje, to što ja vidim da to i kažem. Pretpostavio sam da ovo, jer sam vidio da kreće priča tu. Đole pokrenuo priču pa se negde nešto čulo. Ali nemam problem uopšte sa ovim, nisam ljut. Uopšte nisam ljut, nemam problem, igra zato što... Je. A naravno, igra je i drugačije sad, ja sve gledam na sve ovo. Tako da ne bih ni rekao Miću u fazonu, džaba si ovo radio, znaš da ja kad me neko tera u izolaciju ne radi ništa. Neko... Tak, ne, kažem ti, ne, ja nemam... Ja samo kažem, ko se fotira bilo kako veži izrasti, ne, sad ne razumijem. Tako je, tako ljudi da... Ljudi u izolaciju ne znam, da pričaju, da razgovaraju. Slažem se. Ja kažem da je monotono dodu Ana i... Tako je. Ne, ma slažem se. Zato ti kažem... Nema, jok, zato ti kažem da nešto sam u fazonu rekao bi ti nemo me spaješ kad neće spojim. Tako da, ništa, okej, razumem ga, eto, tu o nešto vidi, interesantno i to je to. Da, ne, kapiran skroz. Ja sam bio već tam bio, tio, ovo, ono, bio, tio, idles. Stani mesura i... Dobro si ti ono za pizzu njemu rekao, hoćeš da jedeš, neće, sedi, to najbolje je tako, to je taka sorta. Muškadije, s njima nema objašnjavanja. Anđela, ajde čuvaj tebe. Ma nemam što da kaže, Milane, da li Đole ne lupaj. Nemam što da kažem, Milane, iskreno iznenadio me zato što je prije toga par sekundi rekao kako taj odnos treba tek da se privede onako u neku konačnicu, da vidimo kako to funkcioniše. Konačnica, svi imitiraju nekakvu reč. Da, i samo odjednom kaže od ova tri para kao... Upravo s ovim sada... Siđu konačnicu. Naravno, ali da, ako je to nešto što ti stavljaš na test, sa obje strane, ti imaš pravo to da uradiš, ja nemam ništa protiv toga. Tamaću, da vidim u petak šta ljudi misle o meni. Možda sada Matija zaista poželi da budeš tom ostalim. Možda mu sad zaista budeš falo. Dobro, pa što bi poželio? Možda. Dobro. Razumiješ? Dobro, ja eto, od svega ovoga sve okej, nemam problem s tim. Taman, eto, u petak da vidim šta ljudi misle u kući o meni. Da im da li će me slagati kao do sad ili će biti iskreni. Što da ne. Kakav ti je Anđelo? Normalan, da fin dečko, to sam već rekla, nemam ništa protiv. Jesi ga znala od pre dok je bio s Teodorom? Dobro, znala sam fizički ko je dečko, ali nisam ga znala kako ću ga znat, nisam znala dečka. Samo što znala fizički, naravno i čuo sam. To je naš Ken iz Keca. Prelepe, mali je pa dobro, eto, Milane, ništa, nemam ja ništa protiv, ni sa njim, ni sa bilo kim drugim da sam u izolaciji. U trojici je bio Ren, ne u četvorci, Ren. Milane, samo Bog može da pošle, kaže, po trci kaže, Anđele, Anđela, tu, pazi da se potrebe tako dižu, to je nevjerovatno, to je nevjerovatno tako da se spodilo. Dva Anđela da budu zajedno. Ajde čujemo Janu. Šta je? Anđela u devojku. Šta je problem? Samo da čujete, Anđela u devojku, da čujemo što je momak ide u izolaciju sa komšinicom. Sa drugom devojkom. Sa komšinicom preko puta. Šta ti misliš o tome? Pa ništa, meni je to... Čekajte! Meni je to, da, sasvim okej. Stvarno, ja nisam tu ništa primetila. Jeste mi Đole u par navrata rekao. Znači, uporan je. Da, baš je uporan. Otprilike svaki dan mi nabaci onako to malo. Dečko je kurvar veka, to morate da shvatite. Pa dobro, zato smo ga i doveli. Ja sam se raspitivao o njemu. Znači, ja sam i gledao 4 godine i to je meni sve... Znate kako... Ti si bio nekad? Da. Tako da, meni je to skroz okej, stvarno. Nemam ništa protiv. Šta misliš, postoji ikakva šansa da se bilo šta desi? Pa ne, mislim, ne znam. Ne. Znači, nisi sigurno sve. Neka politika ima, ajde. Pa ne, ja tu ne vidim ništa, stvarno. Mislim, sigurno... Ti si slepa zato što si zaljubljen, ti si već rekla da ćeš te udati za njega iako nisi ni stupila. Opitam nju, eto, čisto da znam šta misli. Ne, ja... Učići se njima tamo. Ne. Sigurno do sada. Ne. To je pravo. To je vjera devojka u sebe, svakakve. Ova devojka veri u sebe, tako što rad normalno zvar. Stvarno, ja ne vidim tu ništa. Tako, normalno. Jer ja tu ljubav... Ne vidim. Tu pesmu samo poručujem, inače, Milena, da znaš kod tebe. Ne, čim vide, to pevaju. Okej, Mićo, malo ste se poravetili, moram ti priznati. Nije. Kako? Zna, Mićo, šta je? Zna. Polako, samo ti opšte. Da. Opšte. Vidi, i Anđelo se smije iz daleka. Anđelo znači i Anđela. Jako zanimljivo, ovo nismo nikada sve imali. Ja damo, ostaju Ana i Mateja sami ovde. Mateja Ana. Bivši, a bivši, ko bivši. Mateja, Svet i Ana. Mogu bivši da onu u posjetu kod budući sadašnji. Može tu da se...
Đedović je u šoku. Ali dobro. Ništa to nije. Sad Đedović nema vremena da se bavi pored svojih problema. Đedović ima probleme. Đedović ima probleme. Straha da iznenadi da je neko bio u vezi uopšte. Da, da, pa ne, meni donji deo stoji. Ja se iznenadi mnogo puta za mnoga dešava. Zato ti on čudan. Pogledaj, Milane, pogledaj gore. Četiri ozdravljena lica. Anđela, Mateja, Anđeo, Ina, Ana. A vidi Krle, a Krle je obdusman. Pogledaj za pašan za Zorana. Pićo, mogu ja onda u hotel? Sad ćemo vidjeti ko će u hotel. Lako. Hajde da čujemo i ko će biti omiljena ličnost.